Andreja Dimitrijević iz Ajčara već četiri godine skija i polako postaje pravi profesionalni sportista. On kaže da se mnogo trudio i zato se okitio zlatnim, srebrnim i bronzanim medaljama, ali mu je kaže najveći uspeh što je postao državni prvak. Ipak, pored svakodnevnih treninga, neophodno je da skiješ ima i dobru opremu. Potrebno su dobre skije, dobre dužine, štapovi, dobre pancerice, Kac je ga obavezno da se ne bi povredio. Ako se već baviš ozbiljnim skijanjem, štiti si za podlakticu i za cevanicu. Andrija se trudi da ne zapostavi školu, bez obzira na to što mnogo vremena provodi trenirajući. Treninzi nisu ni malo laki za jednog desetogodišnjaka. Buđenje rano, oko šest sati, spremanje u skijašku opremu i onda se sve spakujemo i krenemo put traje oko pola sata do staze. Onda od staze pređemo tri gondole, nosimo rančeve i ski štapove. Njegov otac Ivica kaže da svu skupu opremu i putovanja uglavnom finansiraju sami, ali da se ipak maksimalno trude jer se svakom njegovom novom medaljom ponose. Kao i svaki roditelj kad mu je dete uspešno i postigne neki rezultat, osjećam se radostno i sretno što je postigao to što je postigao u, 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 skijenju. Na kraju ove sezone, kada su mir utiske, Andreje je zadovoljan postignutim, ali se nada da će sledeće biti bar duplu uspešnije.